sa ostvarenom dobiti koja se meri milionima dinara. Standard može da uđe u investiciju izgradnje nove upravne zgrade, čulo se na sednici opštinskog veća prilikom razmatranja izveštaja o radu u protekloj godini ovog knjaževačkog komunalnog preduzeća. Sa zadovoljstvom smo konstatovali u današnjoj raspravi na današnjoj sednici veća da je izveštaj javnog komunalnog preduzeća više nego dobar, da smo svi zadovoljni rezultatima, pre svih, nadam se, građani Knjaževca, jer komunalno preduzeće Standard tangira kroz svoje usluge veliki broj, skoro pa sve naše sugrađane. To je jedno veliko preduzeće, u ostalim opštinama nekoliko preduzeća se čak bavi svim tim aktivnostima. One su sve locirane u okviru javnog komunalnog preduzeća, od vodosnabdevanja preko održavanja zelenih površina, održavanja grobalja, deponovanja i odvoženja smeća, sve je to nešto što praktično tangira i dotiče skoro pa sve naše građane. Mislim da svi mi možemo da budemo zadovoljni kao korisnici usluga Standarda, ali i mi kao opštinsko veće, gledajući finansijske pokazatelje poslovanja Standarda. Standard je ostvario ozbiljnu dobit u 2018. godini, dobit se meri u milionima dinara, po jednim parametrima je to 8,5 miliona dinara i upravo zahvaljujući takvom pozitivnom poslovanju javno komunalno preduzeće i može da uđe u investiciju izgradnje nove upravne zgrade, kako bi onaj objekat u kome sada svi naši sugrađani plaćaju troškove za vodu i za smeće, kako bi taj objekat bio sklonjen jer je potpuno neadekvatan za boravak i zaposlenih, ali i građana koji gravitiraju ka komunalnom preduzeću. Usvajanjem odgovarajućih odluka, opštinsko veće stvorilo je uslove za obezbeđivanje neophodnih sredstava za učešće u projektu rekonstrukcije gradskog stadiona. Reč je o poslu koji će puno značiti sa stanovišta lokalnog ekonomskog razvoja, kazao je predsednik opštine Milan Đokić. Dobili smo više sredstava nego što smo očekivali, 100.000 eura. Sredstva su namenjena za rekonstrukciju pomoćnih terena fudbalskog stadiona, projekat o kome smo pričali i najavljivali ga, ali zbog rezultata konkursa na kome smo i učestvovali, nismo još uvek krenuli u realizaciju. Upravo na današnjoj sednici već smo odvojili neophodna sredstva i moram da kažem da smo ta sredstva odvojili tako što smo uštedili na nekim projektima za koje smo sproveli postupke javnih nabavki. Konkretno, projekat izgradnje kanalizacije u Trgovištu je umesto projektovanih 20 miliona dinara, zaključen ugovor na 12 miliona dinara, tih 8 miliona uz još neke projekte od kojih smo nažalost odustali, su sredstva koje opredeljujemo za učešće opštine Knjaževac u ovom i u nekim drugim projektima. Projekat rekonstrukcije pomoćnih terena i svega što se nalazi u kompleksu gradskih stadiona je više nego važan projekat. S jedne strane, za sve one Knjaževčane koji se bave sportom, jer ćemo sada imati, podsjetio bih da smo pre 3 godine rekonstruisali glavni stadion. Sada rekonstruišemo i 2 pomoćna terena. Radimo novu atletsku stazu kompletno, obezbeđujemo opremu za navodnjavanje, digitalni semafor, traktore za košenje, radimo ogradu oko oba terena. Znači imaćemo potpuno nova 3 terena, jedan kompleks koji će biti na zavidnom nivou. I to svim Knjaževčanima koji se bave direktno sportom, naravno da će puno značiti. Ali pored pozitivnih efekta na razvoj sporta u samom gradu, mislim da će i na lokalnu ekonomiju to imati pozitivne posledice. Knjaževac je nekad bio grad u koji su dolazili na pripreme od fudbalera Kuvajta, Sutjeske iz Nikšića, Radničkog iz Kragujevca i Niša, mnoge druge ekipe na pripreme. Mi želimo da Knjaževac ponovo postane mesto koje će biti centar za pripreme sportista, ukoliko u perspektivi realizujemo projekat izgradnje nove gradske hale na Vašarištu uz Knjaževački olimpijski bazen, uz Staru planinu, uz nezagađen vazduh. Knjaževac zaista može da bude baza i omiljeno mesto za pripreme mnogih sportista iz potpuno različitih grana sportova. I kad smo kod sporta, hoćete li u nedelju biti na utakmici Timočanin Timok? Nadam se da ću biti na utakmici, to zavisi i od drugih obaveza, a svim srcem navijamo za Timočanin.